Idemo na teren sa zahlađenjem. Mnogi ovih dana razmišljaju o nabavci ogreva. Kako ne bi kupovali tu sirovinu u posljednjem trenutku po visokim cenama? Kako je ponuda sada, Dragana? Šta je skupo, a šta, da kažemo, imamo na meniju? Upravo tako. Hladni dani su pred nama i mnogi građani, vođeni prethodnom godinom, krenuli su da razmišljaju o ogrevu možda na vreme, međutim, prošle godine imali smo situaciju da je ogrev dosta poskupeo baš u poslednjem trenutku, ali s druge strane imali smo prilično blagu zimu. Ove godine najavljuju znatno hladniju zimu, a sa nama je ovoga jutra Tanja Aprcović, koju će ja pitati da li je interesovanje za ogrevom već počelo ili je situacija još uvek mirna. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Pa situacija je totalno mirna, nema uopšte nikakvog interesovanja. Zadnjih, od proljetos, ja ne znam da li je telefon pet puta zazvonio da neko pita za ogrev. Je li imamo sve vrste ogreva ovde kod vas na stobarištu? Mi držimo samo drva i pelet. I kakva je situacija? Mislim, hoće biti dovoljnih zaliha? Zaliha ima dovoljno, pošto su sve zadnje zime bile očajno loše po nas prodavce, a dobre po korisnike, tako da zaliha ima od prošle i preprošle godine. Naravno, svi građani se uvek pitaju za te cene. Kako se kreću cene ovako generalno? Je li došlo do poskupljenja ili se poskupljenje možda tek očekuje onako u zadnjem tom naletu kad je interesovanje najveće? Pa početkom ove godine cene su dosta pale, ali to nema nikakve veze opet sa prodajom. Ljudi čekaju zadnje momente. Da li će se šta dešavati sa poskupljenjem? Ja lično mislim da drva ne mogu ići mnogo niže, jer nema ko da uopšte seče drva. Tu smo jako oskudni sa ljudima i to je težak posao, tako da ja mislim da drva neće pojeftinjivati. A pelet? Peleta trenutno ima, sve peletare imaju dovoljno zaliha, tako da mislim da pelet neće poskupiti u dogledno vreme. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Prethodne dve zime zaista jesu bile blage, tako da je interesovanje znatno niže. Evo, čuli smo i od Tanje i ove godine delo da će biti tako, međutim, sa vremenom se nikad ne zna, tako da najbolje je obezbediti neke, da kažemo, skromne zalihe na vreme. Toliko u ovom javljanju. Sarapa. Hvala ti, Dragana. Nova tema pred